Moram samo paziti šta jedem i pijem kad mi oni serviraju. Po Bogra je to bolan. Otrovalo bi to. Samo ovako. Snaćemo se mi sa Izetom i sa bebom. Ma tako je. Pa kad si ti Damira odgojija s njim pod istim krovom, kakvi je ispa super momak. Još doktor. Ma ko, ajna, znam ja sa djecom i to pravo. Još ga vi znali napraviti, da? Ma koji ne zna napraviti, nama doktor uopšte ne treba dođi. Mi samo treba da povećamo broj radnih sati, ajna. Misliš? Mislim. A ako ja mislim ono što ti misliš, da mislim, onda mislim da bi odmah trebali prići s riči na djela. Ajna, ja mislim da ti sasvim dobro misliš.